pripremne utakmice služe da, da vi probate što više tih stvari koje će vam trebati posle u, u prvenstvu. Tako da, ja sam i ranije imao nesporazuma sa ljudima zašto jedan pojedini igrač igra na levom, na, na levo ili desnoj strani ili nazad, a ne igra tamo gde, gde bi trebalo da igra. Sve iz razloga zato što su pripreme da se pripremamo i da vidimo ko na kojoj poziciji može da pruži najviše, ko sa kim može da sarađuje. Tako da, dosta na tim pripremnim utakmicama zna da, da, da iznenađujuće pozicije igrača da, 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 da zauzimaju. Tako da, prateći da ocenjujemo fudbal, neko moje razmišljanje je da u klubu svako radi svoj posao, treneri svoj posao, ostali ono za što su zaduženi, tako da ne razumem ponekada kad neko ima neke navodne stručne komentare, ali to je njihova stvar. Ne, meni je razumljivo, znate, u Srbiji svi znaju fudbal. Svi selektori. Svi su selektori, svi znaju fudbal, svi znaju politiku. Je li tako? Ako ste u društvu i ne pečete o fudbalu i politici, onda kao da... Dobro, časkanja su jedno, ali nekakve ozbiljne odluke na, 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 na nekim sastancima i analize, ne znam koliko mogu da pomognu, ali to je stvar oni koji vode klubove. Evo šta me sad interesuje. Vi ste napravili jednu uspešnu godinu, prvo kroz Srpsku ligu, a potom i kroz ovu drugu ligu, pored ostalog, zahvaljujući tome što ste sačuvali kostur i doveli igrače tamo gde je bilo potrebno i već približili prvom timu nekoliko mladih igrača. Sad će se taj tim uslovno osipati. Nećete imati nekoliko igrača. U kojoj meri vas to generalno zabrinjava? Ovo je vrlo kompleksno pitanje. I verovatno ćemo utrošiti malo više vremena. Da, samo izvolite. Da, mi jesmo napravili stvarno po meni i po onako reakcijama javnosti, ja mislim i po broju navijača na, na stadionu, stvarno dobre, dobre stvari u minulih godinu i po dana. Imali smo osvojenu treću ligu, Srpsku ligu, onako vrlo ubedljivo. Sa, na primjer, prolećni deo te Srpske lige je završen sa 13 pobjede i dve nerešene utakmice, bez poraza. A onda nastavili u prvoj ligi Srbije sa fenomenalnim rezultatima. Mi smo u borbi, bukvalno u borbi za ulazak u Superligu, što se nije u Pirotu desilo deceniju, možda i više, ne znam koliko. Imali, stvarno smo imali fenomenalnu sezonu. Uz to, to ljudi zaboravljaju. Mi smo jedini tim, ja mislim, u obe savezne lige, i u Superligi i u prvoj ligi, koji u prvoj postaje, eto, konkretno minulih šest meseci prve polusezona, mi smo imali skoro svaku utakmicu 7-8 igrača po nekom kolaničkom ispirutu. I prošle godine 23, ja mislim da je bio, gde je na Marko Mančić, koji je kapiten i 34 godine, onako po znacima navoda, dosta kvari prosjek. Imali smo vrlo mladu ekipu sa 7-8 igrača poniklih u radničkom iz Pirota, Piroćanaca. Sa tim podatkom ja sam gotovo siguran da nijedan tim Super Ligi i Prve Lige ne može da se pohvali. I uz to smo uspjeli da budemo treći na tabeli, da smo imali malo sreće, malo znanja, malo realnosti u zadnjem kolu, mi bi najvjerojatnije završili polusezonu na drugoj poziciji koja vodi u Superligu. Evo dok pričate, ja razmišljam, ajde kako idu po pozicijama, Davidović, Bože Mančić. Izvinite, moram da spekinem, sad me to vraća na neku drugu stvar, već drugi put, pre desetak dana je bilo u novinama neko izražavanje, nejasno je od koga, nezadovoljstvo sa radom određenih trenera, a danas u jednom sportskom časopisu isto bilo isto nejasno, ne kaže se tačno od koga, ne kaže se zvanično taj izjavio to i to, opet nezadovoljstvo radnog stručnog štaba, što mene stvarno onako frapira, blago rečeno, da ovakve uspehe napravimo, a to ne može da dođe slučajno, jer tako to je velika zasluga stručnog štaba i pre svega igrača i stručnog štaba, da se vrlo zlonamerno piše u neke novine. Ne znam čiji su izvori i odakle su izvori. Ne znam, ja samo želim to da napomenem da kogoda je to pisao, iz kogod izvora da ide, stvarno su našli pogrešnu crku koju će da se more, jer stručni štab, svi treneri u stručnom štabu i igrači su to na najbolji mogući način demantovali kroz minuli godinu i po dana. Princip novinara
ako mi verujete na iskustvu, je da uvek ima izvor i da imenuje izvor odakle dobije određenu informaciju, određenu ocenu. Ja kao šef stručnog štaba, normalno svakodnevno imam kontakte sa rukovodstvom kluba i ni u jednom razgovoru nikad nisam osetio s njihove strane neko nezadovoljstvo.